uđe u bilo kakav odnos sa njom, bilo kakvu vezu, Maja je nekako stavila šapu na njega. To je to. Maji se on ne sviđa karakterno. Da. Maji se ne sviđa karakterno, Maji se on sviđa fizički, karakterno nikako. Ja to znam, poznajem Maju. Tako da iz tog razloga Maja ne želi da se upušta u nešto veće, ali nekako ti si moj, to je to. Dajemo do znanja konstantno. Mislim da je par puta, kako se to žargonski kaže, zavrtela repom, da je ona itekako... Mrzim ovo itekako. Neka priča što... A ne mogu, kad kažem svi nešto itekako, da je... Kako ite, da uticala na njega da ne uđe u neki odnos sa Jovanom. Pritom, Maja također... kontroliše Jovanu, kao što smo malo pre imali iz priloženog da vidimo da koristi njene reči, fraze, čak se i oblače kao Maja. Ok, Maja je mnogim devojkama koje tek uđu u reality idol, tako je i Jovani. Kod Jovane mi se ne sviđa to što iznosi laži, neke lupetara ovde vezano za Mionu, ali Bogu hvala, eto, tu su i voditelji, tu je narod koji je i demantovao, tako da to mi se ne sviđa kod nje. Ako uđeš u neki konflikt sa nekim, probaj argumentima nekog da pobediš na izmišljotinama i glupostima, tako da nemam lepo mišljenje o njoj. Nju šaljem u izolaciju, ostavljam Uroša i to je to. Hvala Šaše. Posle izolacije Jovanu Cvjanović sačuvao Uroša Rajačić. Ajde da čujemo Milicu Veličković. Milice, dobroveče. Si mu objasnila koji je seksi kar. Jovana je jedna jako hrabra devojka koja ovde iznala neke stvari, vrlo svesno da će drugi ljudi moći da ju se hvataju za to. Da li ja to opravdavam ili ne, to nije bitno i ja to lično ne bih uradila, naravno. Ali to je njen izbor ovde, kako će da funkcioniše. Meni se ona kao ona najviše dopadala u odnosu sa Gačićem. Sad nisam sigurna, mislim da to trajalo mesec i po dana, otprilike. Takva Jovana mi se najviše sviđa i to je to, jako sam ja nju prihvatila i ovako kako se sada ponaša. To što je neko rekao, nisam sigurna ko je rekao, da jesu neke stvari na silu, da jeste da to nije baš ona, to se slažem. Ne dopada mi se što se drugi ljudi hvataju za te neke stvari, njoj se ovde isto... stalno svađama prebacuju ti neki lekovi i tako dalje. Ne podržavam ovu, ima ono što je Đedović rekao, i poganost i kvarnost u sebi jako veliku, ali njoj se isto te neke stvari prebacuju, pa niko to nikada nije nikom zamerio. Ne sada je branim nešto pristrasno, ali zaista jeste tako. Da, ona ne zna uopšte da se odbrani, ona mene često pita i kad sedimo, znaš, ono, u fazonu kakva je bila kada priča, i to ima dozu nesigurnosti u sebe. Ali u principu Jovana prema meni jako dobra, jako korektna. Da, Jovana je neko ko je tu od kad smo krenuli, od kad smo ušli, to jest u Belu kuću, Jovana je neko tu ko je jako prisutan od samog početka, što na početku sa nekim tim njenim odnosima, ali Jovana je neko ko ovde spavao 3 dana, pa smo mi spominjali svi kako Jovana 3 dana spava, razumeš? Tako da bila je tu prisutna i dok je spavala. Što se Jovane tiče, prema meni zaista bez ikakve mane i zamerke, tako da odmah ću reći ostavljam Jovanu. Što se Uroša tiče, danas sam to rekla, ne bih sad prošle nominacije, ne menjam tu ništa preterano. Što je bilo prema meni maksimalno korektan, ponašanje danas katastrofa, ponašanje na Elitoviziji katastrofa. Kakva god da je ona devojka i da je najgora na svetu, nije trebao da ima takav pristup, ne prihvata kritiku, na sve mora da odgovara bespotrebno. Ja sam isto bila potrčko ovo što se zove, pa sam ja isto slušala šta ljudi imaju da mi kažu dok nisu krenule neke uvrede, a verujem, evo za sad ovo vreme niko te nije uvredio, osim malo Milena što je tu bila bezobraznija. Mene su mnogo više vređali, pa nisam tako reagovala. Nemam potrebe za tim reakcijama, ako govoriš da te boli ovo, ako ono. Dosta se tu slažem sa Maturom, mnogo se znače da si pridao tom nekom odnosu koji ti nije ni bitan. Sada da sebi sviđa Maja i ona, meni je to nebitno, meni nije normalno da ti iskađaš ovde na svaku reakciju, da si ti pravdaš, da si ti bio s nekim ili nekoliko, znam, slobodan si momak, ne znam čemu te tako, mnogo si ishitren. Prošli put sam rekla da mislim da to jeste kao sad neki savjet, ali evo, ne želim da ga dajem, ali prošli put sam isto rekla da sam, mislim da trebaš tu inteligenciju da usmeriš ka nekoj drugoj strani, ti si usmerio, ali sasvim katastrofa strani. Ja sam ti danas rekla kad su bile one ovde ta navođenja da je meni apsurdno, ono tvoje ponašanje na bini sceni, da si to mogo mnogo drugačije da uradiš, ne smatram da je samo psovka uvreda, ti nisi morao nama da objasniš da ti misliš da ona, evo sad ću se izrazim prosto rečeno, ajde kako kažem, kurva, drolja, znaš, ne znam kako da kažem sad, da ne ispane da ja vređam.
dobro, nije bitno, ne moraš ti to da kažeš, ti si nama to pokazao i svojim postupcima i delima prema njoj, tako da ponašanje je ono sinoć kriminal. Iskreno ne znam sad da li je to neko pominjao ili nije, ali ljudi sinoć u onom backstage-u su zaista bili u šoku, ono ti kad si pričao. Ja vidim i sada kada ti pričaš kako ljudi ono prave face, reakcije, u šoku su, da ustaješ da odgovaraš, da ti voditelj 15 puta kaže: brate, šta ti je, ne volim, to mi već prelazi u neku dozu neartikulisanosti, ono što se zamera isto Mariji Malivuk, recimo, tako da ja ne volim to, a opet te smatram da si, kućte pomenuh, opet smatram da si inteligentan momak i da si zaista to sve trebao nekako drugačije da usmeriš. Ne sviđa mi sad da li ti vređa žena ili ne, to svi rade, nije to uvreda, nego ne volim što dođeš i kažeš: ja nju nisam uvredio, ko mene pritiska mi budemo zajedno. Prosto ovde su takvi komentari i to je to. Nije mi jasno da kažeš za reality da nisi gledao, učestvovao, da ne znaš kakva je Jovana. Sve i da je tako, mogo si da pitaš ovde nekoga. Ja lično sam ušla ovde kasnije, doću se smunom sa slobom, ja bih pitala bilo koga, brate, kakav je taj lik. A ne verujem da nisi gledao, evo, dozvoli mi samo završim sekund još. Nije mi jasno da kažeš da nisi gledao reality, ja se sećam Helena kad je ušla ovde, si se nešto tu s njom zakačio, rekao si bukvalno s kojom je pesmom ušla ovde. Helena ušla ovde drugu nedelju i te stvari me malo nisu jasno. Ne, dobro, šta vas je dodao na Instagramu? Naravno, ne. Ne volim. Dan pre nego što sam ušao. Pa kad si ga otvorio, si dodao učestvo? Nisam ga otvorio, nego sam ga vratio dan pre nego što sam ušao. Nisam je... Evo, uđi na moj Instagram i pogledaj da li sam... A onda je neko drugi to vodi. Ne, evo uđi na moj Instagram i proveri da li sam jednog učesnika dodao. Da li jednog učesnika imam? A onda je ovo neke laži. A dobro, nije ona sanjala možda ili to što bi ona pomenula. Ima ono uroš, nešto sam video, fanpage, nešto kad sam ulazio, kad sam bio u karantinu. Su ti otvorio? Ma ne, bre čovječ. Pa evo, možeš da proveriš da li... Vidi ovo, možeš da proveriš da li ti Instagram i dalje funkcionišu i da li se menja nešto na njima i time ćeš moći da kažem da li ja imam. Dobro, da si pravio, sam sebi ja sam pravio, Livana carica do pobede. Ne, evo kažem ti. Najveći fan reality. Evo kažem ti. Vidi, ja sama sebi, Ivana carica do pobede. Jao, šalimo se malo. Ne, možda proveriš da li ti Instagrami su sada aktivni i time možeš da vidiš da li sam ja to proveriš. Ja sam bio isto šokirana. Provjerila sama sebi šta tu loše ima. Ja isto u karantinu svi da uraš, ja Ivana carica i dodam 5000 ljudi, a uzvrati mi 1000. Ona kupila pratioci i napravila stranicu Miksi pobednica. Ja imam fan profil, ja više ima pratila sad u moj pravi. Ja istinski nisam napravila. Ja kupila u kartici, u glasenju, u finalu. Ja istinu Čaletu napravio prodaja polovi i ovo. Okej, malo smo se našali, izvini Milice. Nastavim. Posla. Tako da samo eto taj... Izvini, dečko, stvarno ima uroš fan page. Dobro, izvoli. Tako da eto samo taj... Koliko ima? Okej, vi koliko tebi sam zajedno, znači tvoj. Bolest, znači neko se bavi ti istinu, ja stvarno to je... Ne, znači mrzim kad neko priča 200 na sat, kad nema pojma ni šta kaže, ni kome priča, ni ništa. Ljudi, slušamo Milicu. Što se tiče samo eto da završim, taj moment mi nije, ja sam bio za taj moment kao reality, a to ne gledam, nisam gledao i to, ja sam uvek primetila u svakoj svađi šta je koristio, šta nije. Bojan je rekao da kako Bojan izgleda napolju, kako Milena izgleda napolju, znači ne može mi doći da kažeš nisi gledao. Ja, mislim, to je isto... Opet ću ti reći, ispratio sam tih 2-3 nelje pre, između potpisivanja i ulaska, sve što sam mogao. Ali ja svaki put kažem, pa nisam... Pa si kucu ulazak Helene Fox. Ne, gledao sam sve ulazke. Gledao sam, narod pita jako mnogo, gledao sam sve ulaske ove sezone skoro. Narod pita, to sam rekao. Ne, gledao sam dosta ulazaka ove godine. Gledao sam priloge, gledao sam, ne znam, Zvezdana, gledao sam Dejana, Dragojevića. Nisam te... Za koga si ti glasao u Zadruzi 5? Pošto si sve ispratio, Bogovu. Najveći fan reality. Jednostavno, glupo bi bilo da u tom međuprostoru od kad sam potpisao i ulazim, nisam ispratio jednostavno to gde ulazim, što sam više mogao. Što sam više mogao. Priča Milica! Meni je to sasvim okej, ali onda mi je nelogično dođeš i kažeš ne znam u kom je fazonu Jovana. Niko te... Dobro, okej. Dobro, mogu si onda dođeš i da pitaš. Nije bitno, uglavnom ne sviđam...